Vaš najveći profesionalni uspeh? Pomoć u prosto oporavku onih ljudi koji su svi otpisali zato što imaju psihološke poremećaje. Prigovor savesti, amnestija za političke osuđenike i dezertere posle 2000. i uspeh pred Evropskim sudom za ljudska prava. A neuspeh? Odustajanje od toga da prosto tražim od sebe nemoguće i da uradim nemoguće. Neuspešno uvođenje pravne pomoći za siromašno stanovništvo. Šta vam najviše smeta na političkoj sceni u Srbiji? I posle Tita, Tito. Samo što je sada ovo JBT nekako izraslo u BT. Agresivni javni diskurs, nepoštovanje etike javnih standarda. Šta za vas predstavlja Evropska unija? Tehnicistički dogmat koji zamenjuje u stvari priču o pravoj Evropi, čiji smo mi bili deo i kolevka. Pa otvaranje, modernizaciju, poštovanje standarda ljudskih prava i razvoj demokratski. A Rusija? Predstavlja jednu veliku i moćnu zemlju koja nema potrebu da negde demonstrira moć i trenira strogoću silujući Srbiju. Putina, tradicionalizam, nepoštovanje ljudskih prava. Kako vidite Kosovo danas? Kao deo Srbije. Pa kao ustavnu preambulu koji zapravo ne sme da se razgovara. Šta za Srbiju znači Haška presuda kojom se potvrđuje učešće državnog i vojnog vrha Srbije u zločinima na Kosovu? Još jedna od presuda koje bi trebalo da pripiše kolektivnu odgovornost za sve moguće zločine Srbima i Srbiji. To je jedna teška optužnica za Srbiju koja bi trebalo zaista da redefiniše naš odnos prema prošlosti. Da li će ova vlada izručiti Mladića Haškom tribunalu? Uprkos njenim željama da to uradi, neće trajati dovoljno da bi ga izručila. Ja još uvek uporno verujem Rasimu Ljajiću i tužiocu Vukčeviću i nadam se da hoće. Da li Srbija treba da uđe u NATO? Srbija ne treba da uđe u NATO, a razlog je krajnje personalizovane prirode i zove se Milica Rakić. Pa tu sam nekad bila ambivalentna, a sad mislim da. I to upravo zbog toga što NATO ima sad sasvim drugčiju ulogu. Šta je za vas nacionalno pomirenje? Svojevrsno opraštanje ljudima zbog onog što su učinili u prošlosti i pravljenje minimalnih zajedničkih ciljeva za budućnost koja zaista pripada svima nama. Konsenzus oko antifašizma i poštovanje istorijskih činjenica bez nekog politikanstva i revizionizma. Po čemu ćete pamtiti Zorana Đinđića? Nema danas opcije koja bi bila čisto građanska opcija. Danas je nacionalno pitanje okvira za život i za bilo koje bavljenje, bilo čim, rekao Zoran Đinđić 1994. Po pokušaju modernizacije Srbije, po agilnosti, takve vrste da je jedino atentat na njega mogao da ga zaustavi. A Slobodana Miloševića? Volim i ja vas. Po ratnim zločinima, po kriminalizaciji društva i države. Koliko u Srbiji danas ima govora mržnje? Ima prilično, pri čemu je ono što se obično naziva ugrožavanje manjina preraslo u manjinsku diktaturu nad većinom Srba, pravoslavnih, normalne i tradicionalne orijentacije. Nažalost ima ga jako mnogo, ali isto tako nažalost se ne prepoznaje. Koliki je uticaj Srpske pravoslavne crkve na državnu politiku u Srbiji? Zanemarljiv. I formalno i neformalno jako veliki. Gde biste radije letovali, u Crnoj Gori ili u Hrvatskoj? U Grčkoj. Nije političko pitanje, stvarno više volim Hrvatsko more. Šta za Srbiju znači bela šengenska lista? Još jedna od floskula ovih belih magova i opsenara. Otvaranje, početak razbijanja te neke ksenofobije. Šta cenite kod druge sagovornice Dvougla? Ima veoma tople i lepe oči. Ima nekog stila i ima neku strast. Šta joj zamerate? Bilo bi lepo da malo te topline usmeri i na nas koji smo Srbi, a ipak ljudi. Pa političku opciju, naravno, Velju Ilića i Koštunicu. Šta biste joj poručili? Volela bi da dođe na jednu od liturgija gde bi verovatno osetila ono što svi osjećamo, a to je da smo i sapatnici i saputnici do istog odredišta, do Carstva nebeskog. Pa mi smo toliko na različitim polovima da bilo kakva poruka koju bih ja njoj uputila bi imala sasvim drugu konotaciju, tako da bih se uzdržala.